Dežurni služba buđenja za one koji pate od nesanice. Prinče, prinče, tebe je, na tebi je. Pogledaj šta je postalo te kadašnji napred. Ne rugaj se! Ne rugaj se! Po podu sobe vuku se ostaci tvojih maštovitih pokušaja. Gomile raskrsnice na kojima si ostao, neopredeljujući se da žrtvuješ nijednu mogućnost. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. Šta misliš? Šta misliš? Otkud odjednom toliko poučnih detalja? Fotografije, poklonje sredine sredice, dok su te ljubile svoje mišiše, da li su znaveške na dranu, te strana pazaru prošla, da li su znave kakvu dragocenost ljube. Ne laskaj sebe. Ne laskaj sebe. Pogled u ogledalo, bio bi dovoljno reći, da te učutkam. Dežurna služba buđenja za one koji pate od nesanice. Prinče, prinče, na tebe je red. Da li ti je pevanje u kupatilu? Da li ti je odjek dovolj? Kucanje metronoma. Kucanje metronoma. Knjige koje ne možeš sve da poneseš kad pođeš. Pomirljiv stav. Pomirljiv stav samo da nikoga ne povredi. Ako te ne vara pamćenje. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. Ako te ne vara pamćenje. Ako te ne vara pamćenje. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. Na kojoj su se jasno vidjeli tvoj rastavljeni zub. Znamenje za sreću govorili su ti kad si bio mali. Kasnije, jedino si ti mogao noću da se vratiš kući gledajući svete kao putokaz. Kasnije, jedino za tebe. Pogled u ogledalo, bio bi dovoljno reći da te učutka. Dežurna služba buđenja za one koji pate od nesane. Priče, na tebe je red! Tebe je red! Ne, nisam broja ima telefona. Možda je tu uzelu ipak trebalo platiti pesnice. Vreme kada je korisno parati čarape, mogao si i da odeš. A sada? Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. A sada? Glavom pomeriti cigle. Pomeriti cigle. Samo da lomanje izdrži dok prođeš s one strane. Isto ovakva soba. Prijeć konopac revolver i protvoreni prozor 16. strata, sve je spremno za putovanje. A ujutro. Razbi ogledalo.